Ne razumijem, gospođo Aša, koga ste vi tačno ubili iz pištolja? Kako koga? Pa svog zeta. Kao što znamo, jeli, ja sam vaš jedini zet. Da, da, upravo tako. I kao što vidimo, ja sam još uvijek prilično živ. Ti ne znaš zete za kineski horoskop i kako pjevac kukuriče. Jebali te horoz i kineski horoskop. A gledam jutro osnovne lista i šta će ti biti? E, evo ga, gledaj. Punca ubila zeta na spavanje. Zaključavaj ti vrata, jebo ti budavu. Da, ba nemoj mi peh prizivat, bogat, moram sad još o punci mislit u ovom ludulima. Ne znam gdje udaram. Šta je bilo, mili, šta je pricilo toliko? Ma posao, brate, posao ide nam tanko u zadnje vrijeme. Treba nam nekakav bogat klijent, neki tajkun, ko jedno ko ona Ivan Galijatović. Neki dan gledam u novini, izašla lista 10 najbogatijih frajera na Balkanu. Što misliš, ko je treći? Majke. Galijatović. Ništa, bura, samo treba da čekamo da se ponovo oženi pa da ga razvedemo, jel? Što bi rekao jedan moj klijent, Hercegovac, samo tako možemo pokupiti kajmak s njegove varenike. Kakav kajmak i čija varenika? Varenika Ivana Galijatovića. Evo sad pričam Kerimu kako bi nam dobro došao takav jedan klijent da nas izvadi iz ove kašaste fekalije. Ništa dok si Ivan ponovo ne oživi. Pa to sam mu ja rekao isto. Što bi rekao naš veliki prijatelj, kolega i moj mentor Hadžethem Čumurov Čenes, glavni uslov za razvod je brak. Daj mi šećer, bolj. Šta je, Vesna Dušo? Da dođem u kancelariju, pa na pauzi sam, ženo, jesam ti rekao kad sam na pauzi da ne dolazim, da me Jamie Oliver zove na večeru. Šefe, gospodin Ivan je tu. Halo? Halo, šefe, jel me čujete? Šta vobi? Jel ima neki problem? Ma ne znam, preknula se veza. Pa možete vi njega ponovo nazvat? Mogu. E, pa nazovite Boga. Evo me, ja baš bio prezgledov kad zazvoli mobitel, evo istina je. Halo? Ništa, šefe, samo da vidim hoćete li doći. Kasnit ću malo. Pa ne znam, ja sam baš izričito tražio da se nađem sa gospodinom Adžićem. Pa ja sam gospodin Adžić, da. A gospodin Zijad? A gospodin Zijad je Hadžić, ja sam Adžić, on je Hadžić, da. Znam, ko bi sve to upratio, bojati? Bez uvrede, ali teško to. Nema, dobro, naravno. Nego, evo, mislio sam, jeli, kad sam ja već ovdje, možete meni da kažete u čemu je problem, pa ću ja kolegi Zijadu prenijeti, mislim, mi smo ravnopravni partneri u kancelariji, jel? Ja sve to razumijem, ali ja bi ipak rađe razgovarao sa gospodinom Hadžićem. Jer ja sam nekako navikao direkt s njim da razgovaram i on uživa moje potpuno onako, potpuno povjerenje, da, potpuno. Shvatam, jel? Pa dobro, mislim, ako vi insistirate da razgovarate sa njim, ja... Samo moment. Što ti je luđa? Čekaj, Nenad! Čekaj! Slušaj, Ajuš. Sestra si mi, volim te, ali što nije u redu, nije. Ja tebe ne razumijem. Što se bo napraviš, luda? Ko je organizovao zadnja tri Nerkova rođendana? Ko? Ti! E, ja. Yes. Ko od mene, kuć, yes. Jel tako? A Nerko i tvoj brat nije samo moj. Slušaj, draga moja, ja ovdje nisam u svom stanu. I ti vrlo dobro znaš da Nenad ne voli kad ja okupljam porodicu. Ma hajde, kad bi se ti malo bolje potrudila, ne bi bilo teško obrlatit Nenada. I onako je on običan slunto. E tu se slažem s tobom, slunto je 100%. Slušaj, Aisha, ti ove godine organizuješ rođendan, inače ću se ja pravo naljutiti. Šta ti je, nisam ti toliko zaprijetila? Miš! Ma nisi normalna, dvije sedmice ti u kući nisi ga se riješila.
Slušaj, Aiša, da si sad otišla kupila, Mišo, mori, riješla sa ovog Miša, inače ti mene više nema ovde, jel jasno? Majku, ništa se ne čuje. A šta mislite, šefe, šta on unutra zijed priča sa Ivanom? Otkud ja znam šta priča, da znam šta priča, ne bi čuč ovde pola sata. Jo, jesi guska. Što ste tako bezobrazni prema meni, šefe? Pa samo sam pitala. Vesna, Vesna. Šta ti sad hoćeš? Pčela u letu, tučak u cvijetu, a ovaj buket, tebi. Buket? Meni? Ma daj, bježi, budalo jedna. Ako hoćete mi se udvaraš, smisli nešto originalnije od buketa. Idem ja na pauzu. Vidimo se. Što fali buketu, dao sam cenera za njega. Ama ne fali ništa buketu, nego ona očekuje nešto originalnije. Šta originalnije? Ma šta ja znam, a nemoj me peglat, vidiš da imam posla. Šef. U stvari znam. Sjedim ja prije par dana u lažnom svjedoku, pregledavam neku žalbu, kad Guska priča sa Kerimom. Guska priča s Kerimom. Kretenu, tvoja Vesna priča s Kerimom. Skonto. Znaš šta bi voljela? Reci, Mila. Trešnje. Baš su mi nešto naumpale trešnje. A otkud mi trešnje u januaru živa bila? Pa znam, nisam glupa. Znam da nema trešanja u januaru. Ali eto, stalno na njih mislim. Trešnje? Trešnje! Pa gdje sad, šefe, da nađem trešnje? Joj, pa da ne znam gdje se mogu naći trešnje, ne bi ti ni govorio ovo. Pa daj, ajde reci, sad sam se uho pretvorio. Ma, šta mu na Iliđi, na kraju aleje, jedna piljara koja je specijalizowana za ovo južno voće, ima, ne znam, ananas, kokos, avokado, mango. Ma ne kaže se mango, šefe, nego se ne se mange. Joj, dobro je, Papenhane, hajde, onaj, uglavnom imaju i trešnje, hajde. A što me izbali, kokon? Gospodine Zijade, ja vas stvarno molim da vi veoma, veoma ozbiljno shvatite ovaj zadatak. Apsolutno ozbiljno i potpuno shvatam vrijednost koja je na sonu. Samo vas molim da moj partner i ja još malo razmislimo, pa... O, ne bojte, pa nije pao šećer uvod, nije pao, ili tako? Neću ja vas ništa pritiskati. Ja se izvinjavam što smetam, jel mogu znati samo o čemu se radi? Objasnit ću ti ja sve poslije na tenane. Onda vidimo se večeras, pa ćemo vam nas dvojica reći šta smo odlučili. A i vas vidim večeras. Dolazite na večer, vidim. Dolazim 100%, ma milion, ja sam tu, šta treba, tu sam. E, pa doviđenja onda. Doviđenja, vidimo se. Priča, šta je na sonu? Polako, kolega, taman će ti infarkt strefiti. Ma nek strefi, ma da, samo pričaj. Dragi moj kolega, nema razloga za tenzije, sve je pod kontrolom. To što ti smatraš kontrolom, ja smatram potpunim rasulom. Daj, pričaj, ja ću polutiti. Dobro, evo. Ivan nam je ponudio korporativni ugovor. Korporativni ugovor? Ni meni nije bilo lako. Koje ja bi želio... da ova vaša kancelarija, naravno, na čelu s vama, preuzme odgovornost za sve moje pravne poslove, svih mojih, svih, baš svih firmi, a vi znate koliko moja korporacija ima tih firmi. Da. Stani! Halo, polako, kolega, skupio to konja. Jel znaš ti, Zijade, šta to znači? Znam. Tačno znam što to znači. Nisam lud. I šta sam odgovorio? Odgovorio sam mu jedino što sam mogao da mu odgovorim u tom momentu. Gospodine Ivane, kako bi vam rekao, naša kancelarija je pretrpana poslom. I ako ćemo iskreno, znate, ovako na prvu preuzeti poslove vaše korporacije, nisam siguran da je to za nas najbolji potez. Znate, primamljivo je, ali nisam siguran. Ipak onda možemo zaključiti da vi niste nezainteresovani. Naprotiv, vrlo sam zainteresovan. Vrlo. Ali, znate šta, mislim... Dajte da još malo razmislimo do večeras, jer ovako
delikatna stvar zahtijeva od mene da se posavjetujem i sa svojim partnerom. Siguran sam da ćete to razumjeti. Pa razumijem, kako ne, naravno, naravno. Ja ću s tobom potpuno poludit, vlad, gdje ćeš mene uludit, otirat u grob ćeš me otirat. Ne razumijem, čemu tolika drama? Pa kako, čemu, pa kako, čemu, što si to uradio? Pa što odbi čovjeka? Ma nikoga ja nisam odbio. Ja sam samo prolongirao pozitivan odgovor. Ali zašto? Zašto si to uradio? Pa jel znaš ti šta do večeras može da se desi? Šta? Može zemljotres, tsunami, rat može da izbije. Ma to se potpisuje dok je vruće. Ma ne potpisuje se, Nenade. To ne bi bilo dobro. Ne bi valjalo da Ivan sad misli kako je nama njegov korporativni ugovor najvažnija stvar na svijetu. Ovako izgledamo ozbiljnije i skuplje. Ti si lud. Ti si apsolutno legitimno, legalno lud. Ti si potpuno lud! Znaš šta, Nenade? Iskreno rečeno, na vrh mozga si mi se popeo. A jeli? Ja. A šta to gospodin želi? Da ja možda napustim ovu firmu? Pa, slušaj, ne bi ja plako. Često ja razmišljam kako bi za mene bilo bolje da sam imam svoj ofis. Fino, sam, bez te tvoje nervoze, bez te tvoje histerije. E pa, kolega, imam za vas jednu tužnu vijest. Da? Morat ćeš da me ubiješ. Ja iz ove firme idem samo preko mene mrtvog. Pa znaš šta, ja sam tolke ubice oslobodio na sudu, kad bi te ubio, u najgorem slučaju bi ja dobio uslov. Eto. Kolega. Molim. Od lakta do šake. I antena. Krči. Davaj, sipaj hitno jednu, baš sam se nasekirao, ali baš... Pa šta je sad bilo, moli? Branka. Čuj, Branka, pa znači se niste pomirili vas? Pa jesmo, i vratila se i bilo je sve onako idila. Ljubav, ko prvi put. Sino smo se posvađali, ona opet otišla. Ko da gledam u zencu kod svojih. Pa ne mogu više tako. Čim se nešto zakačimo, ona ode u zencu. Što je najgore, neće mi se javiti na telefon. Pa pošalio je mail. Da ne mogu. Pokvario mi se kompjuter. A baš bih htio poslati jedan mail da je objasnim, da kažem kako mi je stalo, kako mi je ona važna, kako mi je teško. Pa dođi kod mene. Misliš da je moglo tako? Naravno. Pošalješ je pismo s mog maila, samo se potpišeš da zna da si ti. Stani. Pa zašto bi ja njoj pisao pismo s tvog maila? Pa kako, zašto? Pa pokvario ti se kompjuter. Ja sjednem za tvoj kompjuter, logujem se na svoj akaunt i pošaljem joj pismo sa mog maila. Pa jes, dobar si. Da ti nastavim da sipaš. Ej, Kerme, ostao mi je kompjuter ovdje jutros. A jes. Ja ga malo sakrio da ne dobije noge, znaš kako ću vidjeti. E, super, hvala. Ja sam završila. Kerime, vidimo se. Ćao. Simo, naleti, šefe. Šta je njoj, majke? Šta se kofrči? Nego vidi onaj, Kerime, dolazimo večeras na večeru, pa daj, molim te, potrudi se da je baš ono napucaš. Važno mi je. Ma nije problem, hoće li vas biti koliko? Trojica, Ivan Zijad, ja. Opa, Ivan Galijatović, ja moram nešto onda baš pici napraviti. E, ja molim te ga nasvira, znači najbolje je vino, sad ga dekantiraj odmah. Ali sekiraj se. Nego, onaj, je li imao nekoga? Ma nema nikoga, zato je nas uzeo da mi budemo korporativni advokati. A ne to, nego imao nekog ono. Ono? A ja. Ma otkud ja znam, čovječe ima, ali pobogu, šta ti to tangira? Ma imam jednu rodicu, za njega ubila se, on i Sanja bi bili par. Excellence. Da, ma Kerme, nemoj me peglat, molim te, mislim, ono, da sredim to, ljubim te. Čuj, rodicu. Molim. E, Sanja Zlato, moj, molim te, večeras dođi do mene, imam frera za tebe, e. E, super, ja baš hoću tebe da vidim, moram nešto važno da ti ispričam. A nećeš vjerovat šta mi se dogodilo. Čuj to, odlično. E, a šifra napucava. Aj, joj, šta je ovo?
Jo, majko, majko, majko. Šta je bilo, komšinice, pobogu? Miš, komšija. Miš? Otkud vam miš? Pa evo, već nekoliko sedmica hoda tamo po kuhinji nikako da ga se riješimo. Jeste li ga to probali otrovat? Jesam. Stavila sam šniclu. Na šniclu sam stavila mišomar. Onda sam stavila to ispod sudopera. Onda je on naišao. I sad gleda on mene. Gledam ja njega. Isto ne každa ja. Majte, kočice, molim vas. To je samo običan miš. Ajde vidimo gdje je ta vaša aždaja. Jo, bit ću vam zahvalna do groba. Ja ne mogu vjerovati da vi imate miša u kući mjesec dana i da ništa niste poduzeli da ga eliminišete. Ja sam mislila da će on sam da ode, a osim toga ja ne volim da ubijam ova božja stvorenja. Taj miš je bespravno stupio na vaš privatni posjed i vaše je potpuno legitimno pravo da ga ubijete. Isto kao u Americi. Tačno, komšija, tačno. Ali nekako mi ga je žao. Osim toga, ja mislim da on ima dječicu. Male miševe. Male miševe. Tri mala miša ispod sudopera, mama, tata, cijela porodica. Ajoj, pa tim prije se mora nešto poduzeti pod hitno. Pod hitno. Slušajte, Iše. Morate ga utrovati, tu nema dileme. Ma znam, ali nekako mi ga, žao mi ga. Pa nema vam ga šta biti žao. Vi ste jednostavno primorani na to. Znam, ali žao mi ga. I onda ako ga ubijemo, šta će biti sa dječicom, siročad? Ma pustite vi to, predugo vi njega trpite. Dajte da vidim šta ste to kupili, koji to otro. Ovo je odlično. To bi ubilo konja, ne njega. Mislite? Ma da, to će ga pokositi ko zec. U majke mi, hoće da me roknu. Otkud se vi razumijete u otrove? Jedan moj klijent je ubio svoju ženu istim tim otrovom. Umrla je posle prvog zalogaja. Odličan izbor, gospođo, odličan. A gluho bilo. Nadam se da se neće previše mučiti, jedničak. Nemojte mi, molim vas sad te lažne sentimentalnosti. Odlučili ste da ga likvidiramo, je li tako? I nema sad kukanja. Ja vas potpuno razumijem i potpuno vas podržavam. Čudim se da ste ga i toliko trpili. Ali ja to ne mogu, patiće se. Dajte mi tu šniclu. Posuću ja otrova još, pa da se ne pati. E, tako. Neće se zapatiti. Što si maltretirao komšinicu, maltretirao si. Borđije. Eto, gotovo. Od sutra je vaš problem sa mišem prošlost. Jo, komšija, hvala vam. Zadužili ste me. A nekad smo već kod toga, ako ima još ovih šnicli, možda bi mi se mogli nekako i revanširati. Ima, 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 komšija, zaslužili ste. E, blagodari. Samo da operem ruke. O, ko je ostavio vrat otvoreno? Evo i sine! Je mogu ja? E, sinvo, došao si. Došao sam. Hajde. Došao sam. Kaj, došao sam. Što sam javno došao? Mail, Simo. E, mail, mail. Došao sam da pregledam mail. Simo, nisi došao da pregledaš mail, nego da pošalješ mail. Je, tako, to sam i mislio, da pošaljem mail. Jasno. Kome da pošaljem mail? Simo, supruga Branka te ostavila. Otišla u Zencu kod svojih. Pa si došao da joj pošalješ mail, da joj kažeš koliko je voliš, koliko ti treba, koliko ti je stalo do nje, koliko hoćeš da ti se vrati. Taj si mail došao da pošalješ. Tačno. Znači, taj mail sam došao da pošaljem. Tako je, hajde. Daj kompjuter, daj. Sjedi ovdje. Daj kompjuter, sad ću da vidiš. Evo. Sad ću da jebem majku. Simo. Mislim, sad ću da napišem jedan pravo, ono pravo romantičan mail. Jesi ti siguran da ti u takvom stanju možda je pošalješ mail? Pa kad sam pijan, pišem najbolje mail. Onda sam najjači u mailima, baš onda. Dobro, hajde piši. Sad ću da vidiš kako da počnem. Bože. Draga moja. Odlično. Sve je uvijek dobar početak. Jeste, to je dobro. Moja. Zarez, stavi. Fališ mi. Fališ mi, odlično. Mi. To je odlično kao... početak. A, čao, veki. Erifete. Tiru, riru, tiru, riru. Trešnje. Trešnje u januaru. Trešnje u januaru. Kako si samo znao? Ja, za tebe bi...
za tebe bi ja preplivo okean. Tebe preplivo okean, dobro. Preplivo okean, okean. I doplivo, haplivo. Do Zenice, da? Osjećam se usamljeno. Baš pogodio. Slušaj, ja bi se za tebe u žabu pretvorio samo da budem s tobom. Ajmo vam kod dija do kancelarije. Ajmo. Bi se u žabu pretvorio, tako je. Pretvorio samo da budem, Puta? Napravila sam je to čokoladnu, da vidiš kako je dobro. Ajde, evo sad ću te pokazati. Čekaj. Lijepa. Vidim ja, sve si ti to lijepo sredila. A ne da, jesi njemu rekla? Pa nisam, znaš, čekam neki pogodan trenutak pa da mu kažem. Pobogu, Ajša. Pa nije lijepo. Mi se ovdje okupimo, slavimo rođendana, čovjek onda dođe, nema pojma što smo mi ovdje. Ma znam, ali to napravila sam ove lovačke šnicle i sos od gljiva da ga odobrovoljim i onda kad ga nakljukam, onda ću mu reći. E, dobro, to je dobar plan. Evo ga, Nenad. E, zdravo, Nenade. A kasniš, boga mi malo? Imao nekog posla u kancelariji. Kako si, zete? Kako si, Behka? Joj, da vidiš, zete, kako ti je tvoja Ajša napravila ručak. Prste da poližeš. E pa, eto ja, Odo, ti po planu. Zete, nemoj šta zamjert. E, doviđenja, Behka. Doviđenja. Ajde, Zete, sjedi. A vidiš kakav je to ručak samo za tebe. Mogu misliti. Evo. Ta-ta-ta-ta. Lovačke šnicle u sosu od gljiva, baš onako kako ti voliš. Evo, vidi, ova najveća. Pogledaj ti kolikačka je ona. Ma, mogu ja i neku drugu? Ma kakvi? Pa znaš zašto je ona za tebe? Na njoj je dosta začina. Stavila sam baš onako kako ti voliš. Začina, he? Zanimljivo. Pa nisi ti meni, zete, bilo ko. Mogu misliti. Ajde, probaj pa ću ti onda nešto ispričati. Da probam. Jeste. Nisam baš siguran da će mi se ova šnicla svidjeti. Ajde, probaj, zete, pa onda ću ti ja ispričati šta mene muči. Šta tebe muči? Znam ja šta tebe muči. Znaš? Znam ja za tvoj dijabolični plan. Znam. A otkud si saznao? Nije bitno otkud sam saznao. Bitno je da je to što sam saznao, da je to odvratno. To je fuj. Fuj! Jo, dragi zete, pa nisam ja ništa kriva. Ja sam bila primorana. Primorana? A ko te je primorao? Ko? Pa primorala me moja sestra Behka. Znao sam. Iza svakog zla stoji ona, Behka. Jo, zete, pa daj sreće, ti bi sam ovo uradio. Sam? Sam da uradim, jeli? Pa vi hoćete da ja napravim suicid, jel? To biste vi htjele. Šta smo htjele? Sad je meni jasno. To vi hoćete, sve ove godine vi mene izluđujete, zbog vas sam ja na tabletama. Hoćete da ja suicid napravim? Ma kakav suicid? Nije mi samo jasno kako ste onog ludog Zijada uspjele da nagovorite na ovo. To mi nije jasno. Zijada, kojeg Zijada? Ja, naumio čovjek sam da vodi firmu. Smeta mu zrno razuma koje ja unosim u funkcionisanje kancelarije. To mu smeta. Zete, Zijad nema nikakve veze sa rođendanskom zabavom. Ne laži, punice, ne laži. Kakva rođendanska zabava? Ta rođendanska zabava koju treba da organizujemo za Nerkov rođendan. I o čemu ti pričaš cijelo vrijeme? Pa o šnicli, o mišomoru. O mišomoru? Pa Zijad stavio mišomor na šniclu da uhvati miša koji je u dnevnom boravku. Kakve to veze ima sa rođendanskom zabavom moga brata Nerke? Thank you.
Večeras imamo ovdje poslovnu večericu. Nadam se da imaš neku deliciju u ponudi. Imam, imam sve i sve znam. U toku sam, ništa se ne sekiraj. Doći ona moja rodica Sanja, taman da ju poznam s Ivanom. Kakva Sanja? Koji je Ivan? Moja rodica Sanja, 37 godina, očuvana, ko lampa, ubila se za Galijatović. Slušaj me, Kerime, nemoj da me nerviraš. Nikakve Sanje ti nećeš upoznavati s Ivanom. Ostavi ti te tvoje gluposti za nekog drugog. A što foli, Sanja je zgodna, elokventna, načitana, obrazovana, žena za poželje. Ako je takva, što je još uvijek sama. Kerime, ovo večeras je i suviše važan sastanak da bi nas sad ti gnjavio s tim tvojim provodađisanjem. Da nam nisi prišao s tom Sanjom za sto, jesi čuo? A jel? Jest. Ti ćeš da mi zabraniš. Pa ja Ivana znam lično, ja ću da ih upoznam. Evo moje Sanjice. Ej, rođak. Ćao, Zlata. Šta ima? Ajmo su. Ej, slušaj, moram svašta ispričati. Nešto mi se pravo važno desilo u životu. Samo prvo moram do toaleta. Hajde, ajde, imam i ja za tebe nešto i pomenut ćeš me. Samo, izvolite, gospodine Ivane, ja sam osoblju rekao da spremi specijalan meni. E, baš dobro, jer ja sam onako dobro ogladnio. Dobroveče, gospodine Ivane, kako ste? Ja sam odlično, vi? Znate kako to već ide. Vas da neka manja sekiracija. Ja moram unaprijed da vam se izvinim zbog ovog ovdje Kerima. A gospodine Ivane, nemojte ga slušati, molim vas. On i neka njegova rodica su namirisali lovu kod vas i sad on hoće... Ma to nije tačno. Hoće, hoće. I on i ona. A on navalio da spoji vas i tu njegovu rodicu. A to baš to je meni jako simpatično, jer ja stalno naletim na takve inicijative. Pa s obzirom kakav ste vi muškarac, ja vjerujem da toga ima i previše. Nije to ta priča, stvarno imam najbolje na. Gospodine Kerime, ta priča je završena, jer ljudi moji, meni se sinoć dogodilo čudo. Ja sam se vjerio. Vjeruj se! Da, da. Čestitamo! Čestitamo! E, sasrećom, ako ne daj Bože bude trebao razvod, nije da ja navodim, ali to, tu smo. Ja sam se zaljubio na prvi pogled, 100 na sat, onako to se dogodilo brzinom svjetlosti. E, baš mi je drago što je tako. E, baš mi je drago. Sad ćete vidjeti ovo njegovu rodicu, to je rugobat, ružna. Glup, smrdio i svuste. Ja ne znam kako ti mi ste palo na pamet da spojiš tako jednog markantnog muškarca s tom tvojom olupinom. Ivane! Sanjice! Pa Kerime, upravo o tome sam htjela da ti ispričam. Juče sam se iznenada vjerila. Ovo je moj rođak Kerime. Bio kad nešto hoće biti, a? Ajde, uzmi ovaj kaput, idemo odavde. Što? Idemo. Doviđenja, gospodine Adžiću. Adžić, on je Adžić. Doviđenja! Šta ti je smiješno? I? Jebaj ga. Ne da se usranom do potoka. A ne da, kad sereš, a potokan je na vidiku. Kaktusom. Kaktusom ćemo dupe brisat, kolega. Kaktusom. Šmirglo. Uf. Šta to čitaš? Čitam pismo onog ludog Sime, njegove ženi Zencu. I šta kaže Simo? Ne znam, meni se ovo poznato zvuči. Majke mi, ovo ko da sam ranije čitala ili čula. Jo, vidi koliko je sat. Ajde, idemo kući. Pa što, neka nas dvoje. Neka, znaš onu narodnu, kako se kaže, ko rano rani, dvije sreće grabi. Pa znam tu, a znaš ti onu, kako se ono kaže, kad se čovjek dobro usere? Ne znam. Kaže se, usro se kod trešanja, kontaš? Ne kontam. Jesam. I kaže da nema problema i da će doći da čestita Nerki rođendan. Ma nema. A gdje je, nema? Ma nema, budala ja. Ma sluntom.